Džudo i tekvondo su jedini olimpijski sportovi koji potiču iz Azije. Džudo se prvi put na olimpijskim igrama pojavio u Tokiju i to 1964. godine. Naši džudisti do sada su osvojili dve olimpijske medalje, obe su bronzane, Slavko Obadov i Radomir Kovačević. A u Riju će nas predstavljati Aleksandar Kukolj, koji je prošlog vikenda bio zapažen na Grand Slamu. Prvi put jedan srpski džudista osvojio je medalju na Grand Slamu. Aleksandar Kukolj postigao je u Baku 4 pobede i plasmanom u finale obezbedio srebro. U borbi za odličje izgubio je od Šveđanina Nimana. Pobedio sam Španca, Estonca, Nemca, Rusa u polufinalu i nažalost izgubio od dobrog, starog dobrog rivala Šveđanina koga sam do sada pobedio dva puta. Međutim, stvarno je taj dan ceo bio na visini zadatka i nažalost sam od njega izgubio na kraju. Rusa Denisova koji je prošle godine postao šampion Evrope, Kukolj je savladao u polufinalu Grand Slema. Da, osvajača zlatne medalje na evropskim igrama, odnosno što je nama ujedno i bilo evropsko prvenstvo, a kasnije je bio i aktuelan je vice šampion sveta te iste godine. Da ne pričamo o mnoštvu njegovih rezultata i pre svega toga, tako da to je možda i nešto najdragocenije što nosim iz tog celog dana, jer je on i jedan od glavnih kandidata za osvajanje odličija na olimpijskim igrama u Riju. Rezultat u Baku potvrdio je olimpijski status Aleksandra Kukolja, koji se odlično kotira na kvalifikacionoj rang listi Svetske judo federacije. Na olimpijskoj i svetskoj rang listi koju predstavlja Svetska judo federacija, Grand Slam je cenjeniji od kontinentalnih prvenstava, dakle u našem slučaju evropsko prvenstvo, to bi trebalo negde da da sliku o pravom značaju takmičenja.